Bilo je tu svega i svačega, da ti kažem pravo, istina. Anđelova mama Ljiljana nije podržavala Teodoru. Nikad nije uludila. Zašto? Pa nije njen nivo. Nismo Rankovići, su peta beogradska familija i oni su nešto iznad i njima ne odgovara Teodora Džehverović iz Kačareva i Goca. Goca pogotovo. Britka. Seče. A sve tajne njihove saznam. A šta si saznala, Goca? Pa nema veze, nek ostane. Znaju oni šta sam ja saznala. Dobro, reci mi jednu tajnu. Šta sam trebala da saznala? Ne može, pa tajna njihova ne može to da se... Ja sam je saznala i dovoljno što sam i ja saznala. Ali mislili su, znaš, tako će da prođu sa mnom. Ne može to sa mnom tako. Ja kad udariš na moje dete i kad me gađaš tamo gde boli i kad pričaš neistinu, onda morala sam sve da prokopam. Ali želim im sve najbolje, i njemu pogotovo. Pa ti sada kažeš da vi niste njihov nivo. Da, ali, na primjer, eto i njegove majke, sin je također bio u realitiju i isto je realiti učesnik. Pa nivo. On je jako veliki nivo. Aha, dobro. Da li je istina da je u tu vezu negde upletena magija? Ne, to nema. To nije istina. Ja prva ne verujem u magiju. Dobro. Znači, ja stvarno ne verujem. Misliš da nije ništa? Boga verujem, ali u magiju ne verujem. Dobro. Znači, eto, to je to. Bili su, eto, mladi, tu su se zaljubili, ne mogu da kažem, voleli su se. Ja prva kad sam ušla unutra, podržala sam jer videla sam stvarno da se zaljubila, ne mogu da kažem. Ti si njih podržala, ali si im branila da imaju seksualne odnose? Pa, da, jesam, da. Zašto? Pa, to još da vidim na televiziji, pa ja bi je skalpirala. Da ti kažem, ostala bi bez skalpa, bez cele one njene duge kose. Znači, to nikako nisam mogla da... Stvarno? Ne bi mogla majke mi ti kažem da podnesem. A da nisi ušla, zamisliš da li bi se desilo to? Mislim da ne bi. Da je ona znala moj stav.